Poštovane dame i gospodo, otvaram treću sednicu Odbora za odbranu i unutrašnje poslove Narodne skupštine i konstatujem da je u sali prisutno 15 članova odbora, odnosno zamenika odsutnih članova odbora i da imamo kvorum za odlučivanje. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova je sa nama danas gospodin Zoran Lazarov, pomoćnik ministra i načelnik sektora za međunarodnu saradnju, evropske poslove i planiranje. Sada prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. U sazivu sednice predložene su sledeće tačke dnevnog reda. Pod 1. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma o izmenama i dopunama sporazuma između Vlade Republike Srbije i Saveta ministara Republike Albanije o uzajamnom putovanju državljana koje je podnela Vlada. Pod tačkom 2. Razno, pa otvaram diskusiju o predloženom dnevnom redu. Ima li predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda? Ako ne, stavljam na glasanje predloženi dnevni red i molim vas da se izjasnite. Konstatujem da je sa 14 glasova za usvojen predloženi dnevni red. Pre prelaska na rad po dnevnom redu predložen da usvojimo zapisnik sa druge sednice odbora održane 16. novembra 2020. godine. Ima li primedbi na tekst zapisnika druge sednice? Ako ne, stavljam na glasanje usvajanje zapisnika i molim vas da se izjasnimo. Konstatujem da je sa 15 glasova za zapisnik usvojen u predloženom tekstu. 15, je li? 14. 14? E, pa prelazimo na dnevni red. Otvaram raspravu po prvoj tački dnevnog reda, odnosno pretres predloga zakona o potvrđivanju sporazuma o izmenama i dopunama sporazuma između Vlade Republike Srbije i Saveta ministara Republike Albanije o uzajemnom putovanju državljana i prvo bih dao reč predstavnicima Ministarstva unutrašnjih poslova radi iznošenja uvodnih informacija o podnetnom predlogu zakona, odnosno zaključenom sporazumu. Dajem reč gospodinu Zoranu Lazarovu, pomoćniku ministra i načelniku sektora za međunarodnu saradnju, evropske poslove i planiranje. Izvolite. Zahvaljujem poštovani predsedavajući, poštovane dame i gospodo narodni poslanici. Sastankom na visokom nivou u Tirani krajem 2019. godine na kome je prisustvovao i predsednik Srbije Republike Srbije Aleksandar Vučić i predsednik Vlade Republike Albanije Edi Rama, dogovoreno je da se u najkraćem roku omogući državljanima Republike Srbije ulazak na teritoriju Republike Albanije sa važećom biometrijskom ličnom kartom, kao i državljanima Republike Albanije na teritoriju Republike Srbije. Da bi navedeni dogovor bilo moguće sprovesti u delo, neophodno je bilo izvršiti izmenu postojećeg sporazuma između Vlade Republike Srbije i Saveta ministara Republike Albanije o uzajamnom putovanju državljana iz 2011. godine. Pored navedenog, Vlada Republike Srbije je na sednici održanoj dana 19. 11. 2020. godine donela odluku da omogući državljanima Republike Albanije ulazak u Republiku Srbiju sa biometrijskom ličnom kartom i ista odluka će važiti do dana početka primene sporazuma o izmenama i dopunama sporazuma između Vlade Republike Srbije i Saveta ministara Republike Albanije u uzajamnom putovanju državljana. Sama odluka je stupila na snagu 21. 11. 2020. godine. Omogućavanje prelaska državne granice državljana Republike Srbije i Republike Albanije sa važećom biometrijskom ličnom kartom jedan je od predloga u okviru inicijative predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića Mali Šengen, koje su Republika Srbija, Republika Albanija i Republika Severna Makedonija pokrenule u cilju nesmetanog kretanja ljudi, roba, usluga i kapitala na teritoriji država članica u oktobru 2019. godine. Ovo omogućavanje prelaska državne granice sa važećom biometrijskom ličnom kartom značajno doprinosi unapređenju i olakšanju kretanja građana, prometa roba između dve države. Ratifikovanjem i efikasnom primenom ovog sporazuma posle njegovog stupanja na snagu, Republika Srbija će pokazati ne samo spremnost za sprovođenje aktivnosti dogovorenih na sastancima u Novom Sadu, Tirani i Ohridu tokom 2019. godine, već za intenziviranje ekonomskih i dobrosusedskih odnosa u regionu Zapadnog Balkana. Zahvaljujem. Zahvaljujem gospodinu Lazarovu i otvaram diskusiju. Ko se od članova odbora javlja za reč? Pošto nemam, Mrdić Ugljiša.
Gospodin Mrdić, izvolite. Zahvaljujem, uvaženi predsedavajući, uvaženi članovi odbora, uvaženi gospodine Lazarov i svi prisutni. Ono što bih želeo da istaknem povodom ovoga sporazuma, da je ovo jedan dobar sporazum, da se ne bih ponavljao ono što je rekao naš gost iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Ovaj sporazum je samo plod jedne dobre politike koju vodi Republika Srbija predvođena Aleksandrom Vučićem i potvrda toga da Srbija kao država ne samo da je lider u regionu, nego je država koja pruža ruku svima, gde mi uprkos nekim neželjenim dešavanjima u prošlosti, ratnim dešavanjima i svega što se dešavalo na Kosovu i Metohiji, a o čemu daleko bolje od mene zna moj kolega Milo Drecun, je samo potvrda da mi želimo odlične odnose sa Albanijom, kao što to želimo i sa svim drugim državama u regionu. Državi Albaniji smo pružili ruku i ovim sporazumom i nekim prethodnim sporazumima i nadamo se da će to znati da cene naše kolege iz Republike Albanije i nadamo se da će to da ceni i Evropska unija kao i druge države u regionu i da će ovo samo značiti da u narednom periodu više neće biti onih neželjenih dešavanja i nesuglasica između srpskog i albanskog stanovništva, kako na području Srbije, Južne srpske pokrajine, ovo i Metohije, tako i na području Albanije. Hvala. Zahvaljujem gospodine Mrdiću. Pošto se niko više ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i prelazimo na odlučivanje. Ko je za? Konstatujem da je sa 14 glasova za odbor odlučio da predloži Narodnoj skupštini da prihvati ovaj predlog zakona. Pošto smo se izjasnili o ovom predlogu zakona, predlažem da za izvestioca odbora na sednici Narodne skupštine odredimo Aleksandra Markovića, predsednika odbora. Imali primedbe na ovaj predlog? Ukoliko ne, stavljam na glasanje predlog za određivanje izvestioca. Konstatujem da je sa 15 glasova za predlog za određivanje izvestioca usvojen. Zaključujem rad prve tačke dnevnog reda i prelazimo na drugu tačku razno. Da li se neko javlja za reč u okviru ove tačke dnevnog reda? Ukoliko se više niko ne javlja za reč, zaključujem rad i po ovoj tačke dnevnog reda. Pošto smo završili razmatranje svih tačaka dnevnog reda, zaključujem treću sednicu odbora za odbranu i unutrašnje poslove i zahvaljujem se svima na izdvojenom vremenu i učešću na ovoj sednici.